kad je stanje bila praksa da se samo predsjednica odborničkih grupa dostavlja disk sa audio zapisom. Mislim da ste svi dobili u svom materijalu, dakle, audio zapisa prethodne sednice iz tog razloga. I ono što je jako bitno, da naša sednica je po hitnom postupku, dakle nije u redovnoj proceduri. Da ću reći sekretaru skupštine opštine. Poštovani odbornici, današnji zapisnik koji je dostavljen vama sa prethodne sednice sadrži sve ono što je sadržano u članu 94 Poslovnika o radu Skupštine. Kako odbornik Živković je rekao na početku na rada ove Skupštine, na jednoj od sednice donete zaključak da se radi zapisnik kako je rađen u prethodnih nekoliko sednica. Zbog obimnosti i glomaznosti takvog načina rada u posljednje dve sednice je rečeno da treba zapisnik napraviti u skraćenoj verziji i svim odbornicima je dostavljen disk sa tačnim sadržajem ko je šta rekao i ko je šta diskutovao i razgovarao na sednici Skupštine. Ničija namera nije bila da bilo šta se prepravlja i dopravlja i menja na tim izrečenim sednicama Skupštine. U ovom slučaju, zbog hitnosti zakazivanja sednice, zapisnik je urađen u skraćenom obliku, svima je znači dostavljen list, tako da svako može da se uveri u istinitost onoga što je rečeno na Skupštini. Eto, to je jedini razlog zbog ovakvog sadržaja zapisnika, a kasnije možemo da se dogovorimo kako ćemo dalje. Zahvaljujem. Obavešam Skupštinu da vam se pridružio predsednik opštine, jer ovdje Skupština opštine pozdravljam. Želimo dobro lošicu. Pitam odbornike da li imaju primjedbe na zapisnik kad su dobili 120. sednice.